Dajte mi recite, jeste li ikad probali alkohol? Znam vas par koji su si koljena ogrebali tamo ili doma. Ali slušaj, jedan od pokreta izmislio je upravo frajer, pa alkoholičar mogu reći. Frajer dođe u disko, narolja se i ide od šanka do šanka, pazi, pada frajer ono. Ne vre stajat na nogama. I sad ovi iz diska gledaju, nikad, ne? Frajer nam pokazuje novi korak. I naravno, svi prihvate. Probaj ovo slobodi. Ajmo, svi!